Dobrodošli u Dijalog podcast. Danas je sa nama predsednik srpske desnice Miša Vacić. Dobrodošli Mišo, hvala što ste u Dijalog podcastu. Dobro veče, bolje vas našo, pozdrav za sve gledalce i pomaže Bog. Bog vam pomogao. Ja želim samo da kažem da nama je jako drago da ste vi tu, jako je teško pričati s ljudima koji su politički aktivni i te gledaju ko je tu bio ranije, mi želimo sve da dovedemo, tako da vi ste se među prvima javili i zato ste tu sa nama. Ja nemam problem s tim ko je bio ni ranije, niti još manje ko će biti kasnije. To. Slobodno, čak i smatram da treba zovete što tako raznovrsniji svet za sagovornike. Jeste, i mi to delimo to mišljenje, ali jednom prilikom ste rekli da je sve politika. I nije li? Pa da, sad hoću malo sad da se dotaknemo te stvari. Ako je sve politika, da li možemo kažemo da ako se mi na neki način ne bavimo politikom, onda će politika nama da se bavi? Politika se svakako bavi vama, jer to je, ako bi rekli, da je sve vreme. Vreme neumitno odmiče, bez obzira da li ti ležao na krevetu i ne radio ništa svaki dan po ceo dan, ili bio preduzimljiv i počeo da uzgajaš, na primjer, neke određene agrokulture ili da se baviš na razvoju svoje telesne kulture, fizičke snage ili umne snage da razvijaš, da čitaš knjige ili prosto da budeš destruktivan prema sebi i okolini, šta god da radiš, vreme neumitno odmiče. Da. Tako i politika utiče na sve, bez obzira da li je ljudi ignorisali. Kad neko kaže ja se ne bojim politikom, još antički Grci su te ljude nazivali idiotima, idiotes. Da. Tako da, politika je danas ozloglašena zbog pogrešnog tumačenja iste koje je nastalo usled pogrešnog delovanja ljudi koji sebe smatraju političarima. Jer mnogi su počeli da politiku svojataju kako bi došli do neke lične materijalne koristi na određene koruptivne načine i kada je onda lukrativno jedino ono što ih vodi kroz život, da, politika se, pa da, interes jedan protivpravni, uglavnom materijalni, onda se politika i ogadi normalnom svetu. Ali ako politiku gledamo kao što su gledali antički Grci, koji su i prvi začetnici uopšte analitike i filozofije šta je život i šta je društvo, pa samim tim i šta je politika, onda politiku možemo da doživimo kako ja lično doživljam, a to je kao zaštita ljudi koji su u jednoj zajednici, briga o ljudima u jednoj zajednici i borba za ljude u okviru jedne zajednice. Ja zajednicu doživljam i kao svoju porodicu i svoj komšiluk, svoj grad, ali i svoju zemlju i mnogo šire svoj narod, jer nažalost srpski narod nije omeđen samo u granicama Republike Srbije. Ja to više volim da kažem kao užas Srbija. Generalno za sve ljude dobre da treba da se brinemo. Treba, ima i zajednica, kažem, svih dobrih ljudi, ali da, mene kao srpskog nacionalistu interesuje dobrobit moje zajednice srpske nacije koja se nalazi širom srpskih zemalja. E, zato smo vas baš i doveli, jer bih baš hteli malo da prođemo kroz vaš taj program. Vi niste izašli na republičke izbore. Nismo. A postoje neke priče da niste uspeli da ujedinite ceo, da kažemo, taj patriotski blok s jedne strane. Jer, to je činjenica. Jer koliko sam ja razumeo, srpska desnica je sažeta od raznih patriota, raznih nekih frakcija koje su uspele da se ujedine pod onim starom srpskom samo sloga Srbina spasava. Upravo. Da probaju nešto zajedno da urade. Tako je. Šta je problem onda? Pripremili mi smo, ste se, za razliku od mojih vaših kolega koji nepripremljeni dosta. Mi vidimo da opozicija, da kažemo, koja je više okrenuta levici, ne može da se konsoliduje, ne mogu da dođu pod jedan, da li će da idu dva izaslanika, tri, vidimo da tu ne mogu isto da se dogovore, ali vidimo isto i sa desne strane da nekako ne mogu. Da je još gore. Pa ili je gore? Da, da. Biću slobodan da kažem da je još gore. Vi ste lepo izneli definiciju srpske desnice koja je nastala kao jedan savez, 34 sada već broj, počelo je sa 4, pa vrlo brzo 12, 16, 24, sada je 34 organizacije, gde je među njima pregršt veteranskih udruženja, boračkih, ali i studentskih, patriotskih, raznih strukovnih udruženja, tako je, koji zajedno su osnovali srpsku desnicu koja danas ima svoje odbore u 59 gradova
i opština Republike Srbije. Izašli smo samo na lokalne izbore, prešli smo u 12 lokalnih samouprava cenzus, uglavnom u domaćinskim sredinama kao što je Vranje, tamo smo uzeli 20%, Vranska Banja. Imamo pitanje posle i za Vranje. Dobro, slobodno, ja ne bežim ni od jednog pitanja. Ali ajde, samo Medveđa, da se... 652, to, ali samo da se vrati. Pirot, Vajkovac, da. Merošina. Ne, ja verujem da ovi iz kruga rezultate. Dvojke, gde se mi sad nalazimo, baš sam na putu ka vamo sreo, dok se parkirao vođa Ne davimo Beograd. I verujem da ti ljudi ni ne znaju gde se nalazi, na primjer, Merošina ili Medveđa, da misle da je to na Kosovu, pošto se određen broj albanske zajednice nalazi u Medveđi i ljudi onda misle to je sve otpisano, iako njih jedva ima 5%, a srpska desnica je uzela 6,52. A niko ne vezuje da je Medveđa tako domaćinska sredina ko što jeste. Jeste. Naš rezultat pokazuje. I uopšte, ceo jug srpski je. Jeste. Što južnije od Beograda, to je snažnije domaćinstvo. Ljudi su nekako gostoprimivi. Da. Ali i samo... duž Morave imamo odbore. Ali mnogo mi je sad to čudno, zato što, eto, vi obilazite, barem ste u kampanji obilazili te ljude, pomagali tu i tako dalje, taj desni... I van kampanje. I van kampanje, okej. Taj demokratski blok ide ka tome, dok ajde možda levica se više fokusirana na centar, na Beograd, na velike gradove, Novi Sad, Niš. Pa, mislim da su fokusirani na Dorćol, Vračar i Savski Venac, pošto dobro. Nisam ih vidio nešto na ovom. Ali kako Beogradu onda moguće da ste vi kao desnice gori da u konsolidaciji, nego... Ne znam, mislim da je to neko prokletstvo, druge reči, ne znam. Šta je najveći problem? Ljubomora, šta je možda... Sujeta, šta je? Druge reči ne znam da izaberem osim prokletstva, jer evo, ako mi dozvoliš olovku i papir, evo, mogu sad kod tebe da demonstriram u emisiji, znači, samo, pa ću ti vratiti. Za one ljude koji slušaju, pošto većina ovo sluša, mi nismo baš lepi za gledanje, sad mogu nešto možda pogledaju, zato što predsjednik Srpske desnice hoće nacrta nešto. Hoću da nacrtam, evo ovako, moj potpis, to jest da ga napišem. Dobro. I na belom ovom papiru, slobodno ovdje kamera, pozivam, znači tu je moj potpis predsjednika, evo, Srpske desnice, ovdje mogu radikali, SRS, mogu zavetnici, može DSS, može Levijatan, da li može Jovana Stojković, može Jovana, kako se njen pokret zove? Živim za Srbiju. Živim za Srbiju, neka onda boje. Dobro. Okej. Da napišu bilo koje uslove našeg zajedničkog izlaska na jednu listu. Mene ne interesuje apsolutno ni trka u mandatima, ni trka u podeli bilo kojih. Izvoli, molim te, i papir da imaš original ovog predloga. Imamo. Znači, ja evo imamo kao garanciju. Ne uslovljavam ni sa čim, ja sam saglasan šta god hoćete, ljudi. Pa samo dobro, šta kažu, šta je teško? Imate i sličan program. Evo, znači, ne moram da budem... niste za proevropske vrednosti. Prvi, apsolutno smo protiv. Mislim da proevropske niste vrednosti za ovo, ne postoje. Što nam se nameće da smo Srebrenica, genocidni, najgori na genocid svetu. Genocid se nije ni desio. Nebitno, ali niste za propagandu LGBT. Mi smo protiv agresivne homoseksualne propagande i za porodične vrednosti. Manje, znači, više ste za neku neobaveznu vakcinaciju, koliko sam razumio, ali Jatan je... Za slobodu. Da, znači za da slobodu neku, izbora. Znači za slobodu ste izbora ne i tu. Ne namećemo nikom da se vakciniše. Dobro, niti Srpska radikalna stranka nije. Dobro, gospodin Šešelj je za obavezno. Pa njemu ne mogu pomoći sad ni... Ali eto, on dođe sad sa tim da je obavezno. Te ideje... nema veze, pa ne moramo se u svemu složiti. Znači, bitno da se složite oko nekih... Da, Šešelj koji bi se vakcinisao i triput, i Jovana koja se ne bi vakcinisala ni jednom. Mogu da nađu zajednički imenitelj. Ja verujem da nama je neophodan najmanji zajednički imenitelj. Najmanji. A šta, znači, bi bilo najmanji? Šta je? Pa upravo ovo što si rekao, nije bio genocid u Srebrenici, nema nezavisno Kosova, Srbi žive i van Srbije i zajednička nam je briga, treba nam bude zajednička i politika, jedan srpski svet, srpski nacionalni interes, očuvanje ćirilice i čistote srpskog jezika. Dobro, mislim, većina patriotskih pisma. Da, većina patriotskog našeg jezika, da sad neko ne iseče i kaže
ćirilica nije jezik, ne. Ne, ne, srpski jezik i bogatstvo da se smanji, koje imamo možda u našem jeziku, da nije oficijalno, već je zvanično, da, da nije akcesoar, već sitnice, da, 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 dobro, ne znam, dobro, da ovaj video ne lajkuju, nego da ga označe da im se dopada i, i da ga kasnije onda ne šeruju, već da ga dele. Da, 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 dobro. Da bi što više ljudi ovo videlo, a ne sinovalo. Da, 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 pa dobro, duh jezika. Mi treba da čuvamo našu tradiciju, ali i naš jezik, naš identitet. Pa dobro, naš... ali znači vi se sve to razumete, ali opet tu... A ne znam šta je problem, evo, mi stalno pozivamo... Jel ste čuli neki razlog? Na jedinstvo. Mišo, mi nećemo s vama jer ste vi ovako i onako ili nešto tako. Pa ne, svi kažu da sam najbolji prijatelj, znači kogod lično da pitate... Ovako, van medija. Van medija, pa da, evo, uzmite, pozovite sve pomenute. Hoćemo. Od Jovane Stojković preko Milice, Đurđević Stamenkovski do Pavla iz Leviatana ili Miloša iz DSS-a, jedino Šešelj ona suje sve, ali mislim da... I on uskoro u političkoj penziji, pa da ćemo s njegovim sinom moći lakše da govorimo. I radikali nikad nisu želeli da se ni s kim ujedinjuju, nego oni kažu uđu u radikalnu stranku. Ali bez obzira na to ja ih pozivam, ajde da pokušamo, jer smo videli da Šešelj sam ne može da pređe cenzus, da može, ne bi ga ni zvao, neko on izvoli svojom da. Politikom. Mi svi moramo da nađemo zajednički najmanji ujedinitelj, jer u suprotnom nećemo imati predstavnike u nacionalnoj skupštini, što je nedopustivo. Mi vidimo, a sabrani s tom sinergijom bi imali više od 3%. A mi vidimo da je zanimljivo da eto, vas ne mora da ujedinjuje neki strani faktor dok s jedne strane pa opozicije... Strani faktor se bori protiv no. našeg naroda i strani faktor nas je upravo razjedinio sa tim semenom razdora zvanim sueta. Je li ima toga među patriotama? A građansko-liberalna opozicija je ujedinjena stranim faktorom, to je njihovim novcem. Mm. Jer njih interesuje samo lukrativno bavljenje politikom i oni uopšte im je totalno svejedno što se međusobno napadaju non stop. Kad gazda u američkoj ambasadi kaže mir, oni svi stanu u vrstu zajedno. Pa najbolji primer tu oličenje je Marinika Tepić koja je promenila 8 stranaka od jedne do druge i na kraju svi se opet ližu sa njom. Zanimljivo je da je Boško Obradović iz Dveri koji je prišao do nekom tom liberalnom bloku rekao da kada su sedeli, to u stvari pričao Sergej Trifunović, kada su sedeli na nekom diplomatskom, nekoj diplomatskoj večeri, pričali su tu sa stranim tim ambasadorima. Izvini, mnogo mi je smešno. Ne, ne, rekao je... Boško Obradović, rekao... Sergej Trifunović i pa diplomatska ne, ne, večera. Ne, ne, više ih zamišljam da sede u... Ne, hoćeš da kažem da su oni njima rekli... Da su oni njima šmrču. Rekli... Ne, ne, da su oni njima rekli da ih ne vređamo, oni su rekli... Da, zato što se prekladili pa šmrču. Ne, ne, nego da su oni rekli da šta vama treba kao, mislim, strani ambasadori, onda su oni zahtevali da se RTS oslobodi, ne znam, tako neki zahtevi koji su, da kažemo, malo teško izvodljivi, ovaj, i onda su oni rekli, pa dobro, mi to ne možemo baš da vam pružimo, i onda je Boško Obradović rekao da onda kao mi nemamo šta da pričamo sa vama. Ja sad prepričavam ono što može pogledati Sergeja Trifunovića u, ja mislim da je bio u podcastu na KTV-u ili kod Dikića, ovaj, je bilo to... Aleksandar Dikić, da. Da, kod Aleksandra Dikića je bilo ovaj, to gostovanje, tako da ljudi mogu da provere da ne bude da sam nešto izmislio, ali šta hoću da se vratim? Ok, da li ima nekog faktora koji vas remeti između, to, između tih blokova? Ste sa naše strane... Ili je to klasično karakterna stvar? Mislim da je klasično karakterna stvar, zato ja sam napravio ovaj, da kažem, čin sa blanko papirom i mojim potpisom, jer oni su svesni da smo mi po broju odbora najmnogoljudniji i po broju članova u tim odborima, najšira nam je struktura i da je Miša Vacić kao ličnost najdominantnija u samoj percepciji i onda verovatno postoji sueta. E zato ja kažem, ja sam totalno nebitan i cela moja srpska desnica je nebitna, izvolite, dajte uslove, mi prihvatamo sve. Dobro. Znači, prihvatamo, nek bude koliko god želite podela mandata, uopšte nas ne interesuje to, želimo samo da izađemo na jednoj jedinstvenoj listi. Svi da. Zajedno. Dobro. A njihov problem šta je, mora pitati njih. Znači, s moje strane, evo ja dobro, pitaćemo, sada pitaćemo. Mi nemamo problem, mi nemamo problem da se ujedinimo sa bilo kim u zajedničkoj listi. Znači, mi možemo da nastupamo i odvojeno, pa da se za same izbore saberemo svi zajedno, možemo i svi zajedno kao neka koalicija, front, blok, možemo i da kako se pređe
taj cenzus da se svako opet razdvoji za sebe, možemo i da ostanemo zajedno. Dobro, to su znači, tehničke stvari. To su tehnikalije, ja želim ali da, vas da pitam kažem dalje. Da mi ne uslovljavamo ni jednim uslovom. Znači, dobro. Evo, nek 99% mandata uzmu svi oni, mi smo i dalje za ujedinjenje. Okej, ali ajmo da pređemo dalje, znači, kroz neku ideologiju srpske desnice. Da li ste vi onda jedina opozicijna politička organizacija koja je shvatila da cilj opozicije ne mora da napada vlast direktno, nego da može da koristi vlast za svoje političke ciljeve? Pa mi se vidimo upravo tako i ponašamo kao konstruktivna opozicija, jer ne mislim da ćemo bilo čime doprineti ako se bavimo vređanjem porodice predsednika Republike ili ako se bavimo iznošenjem nekih laži ili napada. Mi svo vreme imamo afirmativnu, pozitivnu kampanju zašto smo mi. Za pomoć srpskim majkama, trudnicama, zaštitu srpskih žena, za uvođenje obaveznog služenja vojnog roka, za pomoć srpskom preduzetniku i seljaku, malim i srednjim preduzetnicima, znači da budu veće subvencije u poljoprivredi. Znači mi sve imamo zašto smo za. Dobro. Za veća prava veterana, ali za veća kako je onda prava generalno srpskih boraca. Tako. Kako je onda generalno politika vaša u odnosu generalno sad da kažemo na neku vlast? Neko će kaže to su nijanse, vi ste skoro isti. Pa nisu nijanse, nismo isti. Kakva je velika razlika? Pa kakva oni razlika? Su za Evropsku uniju, mi smo za evroazijske integracije, mi smo protiv NATO pakta. Mi smo za suverenu Srbiju, mi smo za to što očigledno na lokalu u mnogim opštinama je ogromna korupcija, mi smo da se ona iseče, za jedan domaćinski pristup, da se kazne ti ljudi koji su vršili korupciju, ali koji su vršili i u prethodnom režimu za vreme Demokratske stranke, koji danas nisu kažnjeni, nego evo imamo samo medijski napad od strane SNS-a na njih, dok da je srpska desnica na izvršnim pozicijama moći, oni bi svi odgovarali. To je velika razlika ali između kako nas smo mi na evropskoj integraciji, kada evo mi već koliko godina već tupkom u mestu, ne znam, 18, 20 koja godina. Koja zastava stoji iza svakog našeg državnog predstavnika kada ima javno obraćanje? Srbije i Evropske unije. Zašto? I za predstavnika srpske desnice više formalno nikada ne bi stajala. Pa ni formalno ne bi stajala. Pa ne, zato što pa evo Freedom House i zastavu Džibutija. Da, da, ali vidimo da Freedom House i da Brisel stalno izražava neku zabrinutost da nismo dovoljno evropski, da nismo dovoljno srpski po svom da nismo kažem, previše liberalni unutrašnjem opredeljenju. I kada je izvršen puč 5. oktobra i kada su najgnusnije stvari učinjene, kao što je oslobađanje 2140 pravosnažno osuđenih albanskih terorista od novih tobože demokratskih vlasti Vojislava Koštunice, mi smo imali pritisak da nismo dovoljno tolerantni. Pa onda kad su uhapšeni naši heroji, znači s jedne strane imamo da su oslobođeni pravi ratni zločinci, s druge strane kao protiv oslobađanju naših, mi onda hapsimo naših krvnika, mi onda hapsimo naše branitelje. Ne samo Radovan Karadžić, Ratko Mladić, Slobodan Milošević, već celokupni vojni vrh, sve tri da srpske države, super, i Srbije, Jugoslavije, da i Republike šlagort. Srpske, i okupirane Republike Srpske krajine je završio u Hagu. Ali moram samo da vas mnogo, sekund prekinem. Zato što dali ste mnogo dobar šlagvor, rekli ste puč. Da li mislite da je onda isto greška bila što je bio taj, da kažemo, državni udar i puč i 1903. u majskom prevratu kad je Aleksandar Obrenović ubijen? Moguće. I da smo posle toga imali genocid, da kažemo genocid nad srpskim stanovništvom u Prvom svetskom ratu i čak i drugom. Pa od svih naših i isto što se desilo i 90-ih. Novovekovnih eto, kraljeva, da meni je najomiljeniji kralj Milan Obrenović. Mislim da je on i onda njegov sin Aleksandar bio nejak, faktički kao Uroš, gde bi onda kralj Petar koji je došao nakon puča 1903. koji je izvršio Apis i Crnorukci, opet bio jedan pozitivan smer, gde bi je Aleksandar bio opet nejak. I Aleksandar Obrenović i Aleksandar Karađorđević su nekako nejaki ispali, jer vidimo da naša država za vreme Milana je imala tri rata, dva srpsko-turska, jedan srpsko-bugarski, koji pogrešno učimo da je bio gubitnički, mi nismo ništa tu izgubili, čak naprotiv,
smo i nakon rata s Turcima imali teritorijalno proširenje i ovamo imali nakon odnosa sa Bugarima da su naš put i osvajanje, ali hoću da vas pitam fenomenološki, južnih srpskih zemalja, mi smo samo stradali duš Vardara, pa nismo za vreme kralja Milana on uveo stajaću vojsku. Znači 27. mart 1941. nije to bila greška. Pa kakve veze ima kralj Milan Obrenović sa, nečim što je gotovo 70 godina nakon njegove vlasti. Ne, ali ta fenomenologija da mi... Pa jesmo, stradali smo 27. došlo marta. Došlo nam je Tito posle. Pa prvo nam je došao Hitler. Ali vi mislite da je Tito bio bolji od Hitlera? Pa ja mislim da mislim, su... Bolševizam da su i njegova jednako itala. Zlo po srpski narod bili. I, ali zar ne bismo mi uput tako... Titoizam i hitlerizam. Da, ali mi vidimo da su komunisti ubili oko 100 miliona ljudi tokom Drugog svetskog rata, dok su nacisti ubili oko 10 miliona. Mi vidimo da nakon Drugog svetskog rata mnogo gore su prošle te zemlje koje su bile zadojene komunizmom. Pa u tim zemljama je danas zabranjen svaki vid komunističke ikonografije. Poljska, Ukrajina, Baltičke zemlje. Ne, da li bi bilo pametno Slovačka. Da smo mi tad, da kažemo, kupili vreme nekim privremenim mirom? Ja se slažem da nama nije trebalo... Daleko od toga mart. Da Hitler je idealan. Ne, nije idealan. Hitler je... On je okupator. Čovek koji je neprijatelj našeg naroda jer je izvršio invaziju na našu zemlju i omogućio da se stvori NDH i NDH je izvela genocid nad našim narodom. Izvršila. Ali mi vidimo da nacisti i tad čak i fašisti italijanski su bili protiv onoga što su radile ustaše. Više italijanski fašisti. Pa to, ali nacisti i oni su se gadali su toga omogućili. U svojim izveštajima i tako dalje. Tako da su oni očigledno bili neka blaža struja, da kažemo, pa tog zla. Između dva zla, pa da, ali... Nije li to politička realnost i danas? Nacizam i komunizam su totalitarne ideologije sa vrlo bliskim osobinama u praktičnom delovanju. Samo što vamo petokraka, vamo svastika. Poenta je da mi Srbi nismo u svojoj osnovi ni za jedno, ni za drugo. Mi imamo svoje svetosavlje, svoj pravoslavni put, krst i naša četiri osila, našeg dvoglavog orla, kojem nije bilo mesta ni kod nacista, ni kod komunista. Oni su pa, gledali da generalno satru... ni danas nema mesta. Pa zato što su samu crvenu zvezdu zamenili žutom zvezdom i zato što je Evropska unija četvrti rajh. Imamo miks nacista i komunista u liberalima. Znači, ljudi, totalitarizam... Ljudi malo veruju da je Hitler bio levica. Totalitarizam čak i... je samo evoluirao. Današnji fašizam se zove antifašizam. I svako ko zakači etiketu da je on danas vajni, liberalni, antifašista, on zapravo u sebi u osnovi je čist fašista koji vrši progone istomišljenika. To je rekao Churchill, da će fašisti i budućnosti u istoriji se najbolje nazivati antifašistima. I to imamo priliku da vidimo. Šta radi homoseksualna propaganda? Kogod se zalaže za bilo šta drugačije, oni gledaju da ih da, kazne, govor mržnje, ako vi mržne, kažete ne želim da moje dete to uči, onda ste fašista. Fašista. I po njima, da. Po njima. Automatski fašista. Ako želiš da tvoje dete tebe zove ocem, a vašu gospođu da zove svojom majkom, ti si fašista. Da, da, da. Još ne daj Bože da pišeš ćirilicom i prekršti se s tri prsta, pa ti si onda ultrafašista. Dobro, dobro, dobro. Dobro. Razumemo te i etikete. I onda će morati socijalna služba ti oduzme dete. Da ga vaspita u nekoj ustanovi gde će da uči roditelj 1, roditelj 2, da piše latinicom i da govori engleskim jezikom. Ali hoću da se vratim na to, baš sad kad smo spomenuli čak i Churchilla, Churchill je rekao da ne postoje loši ljudi, samo loši interesi. Pa, nije li globalna politika sad samo nekoj, to? U nekoj, da kažem, skrivenoj istoriji se i meni, s moje strane pomenut, meni omiljen kralj Milan Obrenović i dovodi u vezu da je možda Churchillov otac. Da. Jer je on bio u ljubavnoj vezi zvanično, to se vidi iz memoara Churchillove majke, a mnogi porede i fizionomiju lika Churchilla, britanskog premijera i našeg kralja Milana, a ona se zvala Daisy, a vrlo zanimljivo bio i sa njenom rođenom sestrom kasnije. Da. Tako da, pošto dobro. On bio jedan od vodećih ljubavnika na svim prestižnim mestima širom
Evrope tada i bio jedan srpski Kazanova. Ali evo mi vidimo da, da kažemo, srpska struja i konkretno kralj Petar II. Karađorđević je pozvao 12... A Čerčil je i dobio šamare u Beogradu od Voje Tankosića kada je išao sa Orient Expressom iz Berlina za Bagdad, pa su se zaustavili u Beogradu i pošto je kao novinar već mlad imao negativan antisrpski stav koji možemo potražiti u upravo tom odnosu prema svom pravom ocu faktički, Milanu Obrenoviću, koji se inače po Evropi predstavljao kao grof od Takova, nije se predstavljao kao kralj Srbije, jer je abdicirao u korist svog sina Aleksandra, i onda su rekli, mislim da je u Kasini sede u pivnici Voja Tankosić, čuveni naš četnički komandant, koji je bio crnorukac zajedno uz Apisa, da je došao u Beograd novinar koji je pljuvao toliko srpski narod, on je skočio iz bašte, ispustio se dole Balkanskom ulicom i šamaro Čerčila, tako da... Da li nas je Čerčil zbog toga pustio niz vodu kaznio, i naterao? Ne mislim da nas pustio niz vodu, nego kaznio, jer svuda su se borili za kapitalizam, samo je Čerčil insistirao i na Jalti i on je, na svim sastancima Staljina, Roosevelta i Čerčila da zapravo, pazi, Jugoslavija koja je imala izrazito četnički oslobodilački pokret, da bude sovjetska sfera, zona njihovog interesa, dok Grčka koja je imala Markove partizane i vodeći levičarski pokret na kraju je pod tom razmenom potpala u desno-kapitalističku sferu oslobođenja, a mi koji smo već bili tu, mi smo gurnuti da uđu ruski tenkovi, sovjetski tenkovi. Mi sad vidimo da... Tito je po oslobođenju Beograd bio u Moskvi. Da, ali mi sad vidimo da... Nije došao iz srpskih šuma, kako smo učili razne ofanzive partizanske. Da, ali mi sad vidimo da naš, da kažemo, postoji neki pokreti, da kažemo, i stranke u Srbiji koji imaju nameru da se obnovi ta monarhija i to. Kakav je vaš stav? I boks možemo da opišemo na ovaj papir, samo ja ne mogu da budem licimera da ne kažem ono što i mislim. Znači, možemo zbog zajedničkog srpskog interesa da pokušamo da uradimo nešto što će nas uvesti u institucije, ali za mene je boks jedna lažna monarhistička stranka koja je nastala iz SPO-a. Znači, bilo šta od Srpskog pokreta obnove Vuka Draškovića, koji je prva izdaja nacionalnih interesa u politici, koji je bio kralj trgova sa milion srpskih nacionalista koji su za njega spremni bili i da se tuku sa Slobinom Ilicijom i da idu na ratište pod direktnom komandom Giške, ali inspirisani Vukovim govorima i celom politikom SPO-a, da izda i da priča ovo što danas Vuk Drašković priča, a POKS je nastao pre 2-3 godine iz tog SPO-a. Znači, SPO-a koji već 20 godina je pa gori od LDP-a u svojoj politici. I po pitanju Kosova, i po pitanju politiku NATO-a, i po pitanju Srebrenice, i po pitanju Ratka Mladića. Šta mislite da se... Pa kako neko može da bude monarhista ko dolazi iz SPO-a? Žika, koji je predsednik POKS-a, je bio poslanik SPO-a na listi SNS-a. I oni danas se bore protiv čega? Protiv SNS-a. Protiv naš... To je suludo. Ali eto, da ne tražimo dlaku u jajetu, mi smo stvarno za saradnju svih koji se smatraju desničarima. Makar oni sebe smatrali desničarima, ne moram ja da ih smatram, ja im pružam ruku prijateljstva. Nije li to opasno da kad bi vam prišao neko ko se samo deklarativno tako, na primjer, predstavlja, u stvari je, da kažemo, Vuku u jagnjećoj koži? Pa dobro, ali ja verujem da smo mi... Marinika Tepić sutra krene da priča. Ona ne može da bude desničar, ali... Što pa ona je promenila? Što je to problem? Znaš kako, nam je neophodno uđemo u institucije, mi smo jedan srpski sop ili šarplaninac, tako da bi rastrgli tog Vuka. Srpski odbrambeni pas. Da, to, da. Tako da, ili kako ja još više volim, kažem Silvan. No. Srpski vitezovi su imali za vreme Nemanjića, svaki vitez je uz svog konja imao i svog Silvana. To su bile ogromne pasmine
koje su Turci potpuno istrebili i koji su bili verni svojim gospodarima, u bitkama su ginuli uz njih. Tako da juriš teške srpske konjice je uvek pratio drugom redu i linija, tako je, Silvana, koji su, ono, onaj ko preživi galop, njega Silvan onda rastrgne. I koliko su jada naneli Turcima, govori da su tu rasu pasa u potpunosti istrebili. Da, da. Imamo u planu da dovodimo i neke ljude koji se baš stručno bave autohtonim sortama pasa ovde, pa ćemo da pričamo i na tu temu. Ali u jagnjećoj koži, srpski Silvan... No, da niste vi mnogo liberalni. ...bih rastrgo... Ne, ja samo kažem da je suština naša da bi odbranili tradiciju i identitet da uđemo u institucije. To je znači glavni cilj? To je apsolutno glavni cilj, jer šta drugo imaš da radiš ako si političar? Zamisli si kuvara da ne spremaš jelo. Ali koliko... Nego stalno nešto kritikuješ ili ne znam, ocenjuješ i... A koliko ili... se naše institucije danas pitaju? Mi vidimo da nama čak i predlažu zakone, pišu zakone Evropske unije. Pa da se to ne bi događalo, mi mora da budemo u institucijama. A zar mislite da mi možemo nešto mnogo da odlučujemo, barem u ovom sistemu, s obzirom da smo mi potpuno okupirani, možda pogrešnom politikom prethodnih decenija? Pa ako je institucija formalni nosioc vlasti. Dobro. I u instituciji se nađe čovek koji neće da sluša taj glas sa zapada, te naloge. I oni kažu dobijet ćete prvo upozorenje, pa zabrinutost i sankcije. I baš nas briga i za upozorenje. Bombardovanje. Pa dobro, i šta da radimo? Sve pa onda nam se desi. Pa ništa, onda nas narod neće glasiti. Jer prvi put kad bude morao da stane u red. A zar nije prioritet ipak da kupujemo mir? Pa meni nije prioritet, jer onda evo, glasite za SNS. Meni je prioritet da se borimo za slobodu. Pa da, ali prosto postoje neki sad mehanizmi pod kojom mora da se to ide, ne možemo tek tako da izmenimo stvari. Ali nije tek tako. Evo, na primjer, dobra stvar je, ajde da kažemo, ove vlasti da se povuklo koliko, 17-18 zemalja, ali tako? Ali zato i Vučić to jako dobro radi, kupuje vreme da, i kupuje mir. Vi mislite da stvari samo može da se kupuje mir, ne može da se dođe do neke suštinske... Ne može do suštinske, ali može da se napravi priprema. Mhm. Ja zato i nisam konfrontiran Aleksandru Vučiću kao što su neki tobože samo retorički, onda brže bolje mu šalju poruke sa izvinjenjem i naklonom proskinezom da se njihovi gresi oproste, već da ja sam iskren i otvoren u razgovoru sa svakim i sa vama sad ovdje, sa čovjekom na ulici i sa njim ili sa bilo kim drugim. Kada imam priliku da razgovaram, govorim iste stvari. Ja smatram da je mnogo bolje vreme koje je trenutno nego vreme koje je bilo pre 2012. Ali da nije savršeno. A za to savršeno se borim ja i njemu težim. Da je apsolutno sada dobro, onda ne bi imali šta da menjamo. Ne bi se bavio politikom, bavio bi se nekim drugim stvarima. Ja sam u politiku i ušao, baš izazvan nepravdom i lažima koje su nam nametane. Vi ste više puta bili hapšeni. Jesam, proganjan, osuđivan. Zanimljivo je da vas sad nešto napadaju kada ste u suštini bili sve vreme, da kažemo, u tom patriotskom ideologijom. Sad neko će kaže da je ekstremna, nije, ali... A nikada nisam promenio ni sa jotu ništa u svoju. Filozofiju, ok. Nikada. Nikada nisam promenio svoj politički pravac, nikada nisam promenio ciljeve za koje se zalažem, nikada nisam promenio načela na osnovu kojih se borim u stremljenju ka tom cilju. Znači, od kad sam bio u pokretu 1389, portparol, pa kasnije i predsednik, pa i sad kada predvodim Srpsku desnicu, program i pravac su apsolutno identični. Recite... I to traje već 16 godina. Znači, ja jesam mlad, ali... A šta bi se desilo, na primjer, sa patriotskim opcijama? Kada bi na vlast sutra dan došla neka liberalna leva strana? Pa isto što nam se događalo pre 2012. Mislite da bi bilo možda još i žešće? Završili bi u kazamatima i bilo bi još i žešće, apsolutno. Zato što njima ne smeta, pa to možemo vidimo sada u javnom diskursu, toliko je SNS, jer je pola SNS-a žuti koji su pretrčali i ceo G17 i tako.
nego njima smeta srpska desnica i ono malo patriota koji se nalaze u SNS. Mi vidimo i da i u vašoj stranci, pošto je prema informacijama koje je čak sam predsednik dao, vaš taj desni blok je porastao za 200-300%, mi vidimo da iz Dveri je dosta prešlo ljudi u vašu stranku. Prelazi i kod vas. Kako na to gledate? I kod vas, da kažemo, postoje ti neki preletačevići, kako kažu. Naravno, i to je nešto što je nemoguće da ne postoji u srpskoj politici i pri rastu nama čak, mi imamo paradoks da nam prelaze iz Pokreta socijalista ili SPS-a ljudi u srpsku desnicu. Iz koje stranke, na primjer, najviše prešlo procentualno? Pa desnih stranaka, radikala. Da, aha. Radikala. Radikali koji su nekada imali 40%, danas nemaju ni 2%. Jasno je gde je najveći deo otišao u SNS, posle toga onaj ko nije mogao da prihvati taj evropski put SNS-a je otišao kod nas ili u ne znam... I Milica je takođe druge. Bila tako u radikalnoj stranci, pa njena... Ili u zavetnike, da, ili, zavetnice. Jer negde taj narod nije nestao, on je negde morao da pređe. Da, da. A da li, na primjer, vi sad, ajmo sad malo da izađemo... Znači, apsolutno najviše kadrova imamo od starih radikala, ali kažem, imamo puno ljudi iz SPS-a koji su prešli. Čitave odborničke grupe ili Jedinstvene Srbije su nam prešle, pogotovo na jugu Srbije. Da. Da li, ok, vam jasno je delovanje vaše unutar Srbije, regionalno, lokalno, a da li ste razmišljali da delovanje proširite u Crnoj Gori i Republici Srpskoj, pošto vidite šta se sad dešava, vidimo, turbulentno je. Jeste, u Crnoj Gori moj lični prijatelj i ja ga od početka podržavam i on podržava srpsku desnicu. Mladi političar Dajković je, Vladislav Dajković je i govorio na našem saboru pred 3000 delegata srpske desnice u SAD centru, gde je nedvosmisleno podržao, tu je bio i Miroljub Petrović, bili su i mnogi drugi istaknuti intelektualci i gosti iz Škotske, Irske, Rusije, Ruske federacije zapravo, s raznih strana, i bili su i ratni junaci iz Republike Srpske. Kod nas u stranci je i Puhalo Branislav, koji je šef obezbeđenja generala Ratka Mladića, takođe i Vojvoda Brne, koji je bio komandant Sarajevsko-romanijskog korpusa četničkih dobrovoljaca, i on je kod nas veliki vojvoda ratni. Znači, imamo puno ratnih junaka koji su se obreli u srpskoj desnici. Srpska desnica na jugu Srbije, gde je najjača, upravo su predsednici odbora srpske desnice i ratni veterani koji su predsednici udruženja boraca i u Lebanu, i u Bojniku, i u Kruševcu, Lazarevom gradu, i u mnogim mestima je predsednik veterana za taj grad ujedno predsednik srpske desnice. Tako da mi imamo jednu politiku koja je za apsolutni suverenizam, koja je državotvorna politika, jesmo opozicija SNS-u, ali nismo opozicija svojoj državi i ne mislimo da se politika vodi vređanjem, već konstruktivnim idejama. One ideje koje nisu prepoznate, mi ćemo nastaviti da ih promovišemo. One ideje koje su prepoznate, a na primer prvi smo ih mi zagovarali, a onda ih vlast učini. Pa normalno ćemo podržati vlast u nečemu što smo mi tražili pre nego što je bilo ko iz vlasti uopšte to imao na umu. Aha. To ne znači da smo zato sateliti Vučića, već da smo zato jedna vrlo kvalitetna politička opcija od koje čak i Vučić može da pozajmi određene političke ideje koje su na korist našeg naroda. Da. Kao što je bilo kad je krenula korona, da se zatvore granice i za migrante, da se pošalje vojska i policija. Ali svakako ste, znači, voljni da delujete u Crnoj Gori i Republici Srpskoj. Mi smo srpski nacionalisti i smatramo ove granice, kako sam rekao, da trenutne Srbije vrlo privremenom kategorijom, jednom nepravednom silom nametnutom, avnojevske granice komunista su, mi ako smo uopšte trebali da imamo redefinisanje granica po raspadu Jugoslavije, onda je to trebalo se vrati na ono pre Jugoslavije, 1918. A pre Jugoslavije je Vukovar bio. A nisu li tad 1918. i posle Drugog svetskog rata nama velike sile krojile granice? Pre Jugoslavije, ali ne, Srbija je takva ušla u Jugoslaviju.
pre Jugoslavije je Boka Kotorska bila sastavni deo Srbije. Da. Znači, od Vukovara preko Boko Kotorske, mi smo sa Skopljem, znači sa Bitoljem, ajde, koje je najjužniji. Ne, ali evo sada dođe Skoplje. Do sutra dan do neki. Bitolj je bio u sastavu Srbije kada je Srbija ušla pa u Jugoslaviju. Pa bio je i Solun jednim delom. Ne, kad je ušla u Jugoslaviju. Aha, do, dobro, da. Da, dobro, dobro, slažem se. Ali hoću da kažem, nije li to pitanje... Bili smo do Korinskog zaliva, da. Najjužnije, to nije sporno, nego na dan stvaranja Kraljevine Srba, Hrvata, Slovenaca, kasnije dve godine preimenovane u Jugoslaviju, je Bitolj bio u sastavu Srbije. Mnogi... I Bitolj, i Boka Kotorska, i Vukovar. Mnogi su danas nijedan od ta tri grada nemamo. A da ne pričamo o tome da je u Pečuj, koji je danas u Mađarskoj, ili Temišvar, koji je danas u Rumuniji, isto 1918. ušla srpska vojska, oslobodila ih kao srpske gradove. Da, pa to sam baš hteo da kažem, cara Dušana su dosta napadali da je on kao neki imperator, silnik i tako dalje, on je rekao da, kaže, ja hoću da oslobodim teritorije tamo gde se govori srpski jezik, da kažemo, to je on uslovno rekao. I saglasan sam s tim, samo što je car Dušan bio 1346. a ovo je bilo sada, pre nepunih 100 godina. Da, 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 ali hoću da... Ali isto ta naša vojska oslobodila i Drač, pošto vidimo da je sad Srbima najpopularnije da idu na more u Albaniju, samo da, da znaju da kad idu Elbasan, Drač, Skadar, Tirana, sve su to srpski gradovi koje naša vojska oslobodila. Kadar je bio i prestonica. Prestonica mnogo godina, da, tako je. Da, i Skopje. Car Dušan je rođen u Skadru, a krunisao se u Skoplju i drugi set zakona je donao u Seru. Ser je jedan grad malo iznad Soluna danas u Grčkoj, tako da eto, ni jedan od ta tri carska mesta danas nisu u Srbiji. Ali evo, mi se malo bunili... A njegov prestoni grad Prizren, pored Skoplja, nam je na okupiranom Kosovo i Metohiji. Da, ali hoću da kažem, eto, bunili smo se za u Crnoj Gori, da kažemo, kao taj srpski korpus se bunio za taj zakon o veroispovesti, za to odimanje tih svetinja, a mi kao da smo zaboravili da u Makedoniji smo u sve, u stvari, pravoslavne crkve koje su srpske nam... Srpske pravoslavne tako crkve. Tako je. I uopšte ne pričamo o tome. Makedonska pravoslavna crkva je nepriznata. Da. Pa meni je to nejasno. Zašto se naša crkva tu ne pokrene lako... litije? Tako lako predali Vardarsku Srbiju, Južnu Srbiju, ako su Srbi za nešta ginuli, to je to. I Kajmačalan, i Bregalnica, i Kumanovska bitka, s kojom smo osvetili se Turcima za okupaciju, govorilo se Kumanovo za Kosovo. Da, da. Tako da, sve su najveća naša ratnička stradanja bila u Južnoj Srbiji, Vardarskoj Srbiji. To je u stvari originalna, da kažemo, Srbija bila. Stara Srbija, da. Stara Srbija. Da, to je ovako. Pa, ali to želim da sad pokušam da malo razbijemo, kad kažete, te granice. Generalno, granice se menjaju, pričamo sad u ovom sistemu. Države pulsiraju. Da, ali dešavaju se uglavnom pri nekom ratu ili uglavnom nakon ratova se do toga dolazi, ali mi generalno vojno teško da možemo bilo šta da uradimo, pogotovo što smo okupirani od strane NATO. Dobro, ja mislim da smo mi bili u mnogo gorim situacijama, na primjer 15. 16. pa šta se desilo 18. Mislite da je to bilo gore nego sad? Kako nije, kad je država u izgnanstvu i prelazi albanske gudure. Da. Kako nije gore nego sad? Pa dobro, mislim, mi smo sad više nekakvom duhovnom izgnanstvu. Jesmo. Mislim, dopre... Samo treba da se prizovemo, mislim, sebi. Ja se sećam da u jednom periodu, pre možda, na primjer, 10-12 godina, bilo glupo, kažeš, ja sam Srbin, ili da ideš sa zastavom srpskom. Pa, zar ne idemo nekako sami sebe smo počeli previše da... E tako, kada tog perioda kog se ti sećaš, tad sam ja bio i hapšen i proganjan. Da, da. Mnogo. Mnogo hapšen, više nego svi današnji veliki opozicioni lideri. Videli smo... A tada su ti veliki opozicioni lideri bili na vlasti. No. A njih danas niko ne hapsi. Ja bih voleo da Marinika Tepić ili Đilas jednom budu 48 sati u govnavim i zapišanim ćelijama gde su oni stavljali srpske patriote 2007. 8. 9. 10. Mislite da je to uopšte moguće? Pa moguće je ako srpska desnica dođe na vlast. Dobro, da. Mislite ako da strani ostanu... faktor neće ne da reaguje? Pa mi se borimo za to da
ispunjavamo svoju dužnost i obavezu i služimo srpskom narodu, a ne strancima. Pa slažem se, ali samo što smo mi, kažem vam, uslovljeni. Ja, dosta ljudi napada, na primjer, predsednika da, ne znam, uvozi se neki paradajz ili jeftin luk, ali mi ako hoćemo kao da budemo neko otvoreno demokratsko tržište, to su uslovi, ili uslovi su da moramo da imamo, ne znam, reality show ili šta već. Iako smo se mi borili peticijama da takav program se suzbije i tako ja da. Oni stalno nama daju neke uslove. Da, uslove ne moramo sve da poštujemo ako smo suverena zemlja, a zato kažemo ovo je upravo prelazni period. Za vreme demokrata koji imaju samo prefiks demokratski, to je kao istočna Nemačka koja se zvala Demokratska Republika Nemačka, čuveni DDR, Deutsche Demokratische Republik. Samo imala prefiks demokratski, inače je bila jedna bukvalno najtotalitarističkija država sveta gde je Štazi njihova tajna policija, njihova BIA, kontrolisala sve. Kažu da je svaki šesti stanovnik istočne Nemačke bio saradnik te službe ili Securitatea u Čaušeskovoj Rumuniji. Znači, oni su imali jedan super nadzor, a zvali su se demokratski. E, tako je kod nas za vreme Borisa Tadića i žutog kartela bilo, jedno potpuno zatamljenje. Sada smo već, Bogu hvala, 10 godina. Ali ovdje ste napisali DSS, na primjer, da biste s njima sarađivali. Nisu li to demokrate iz tog korpusa? Jesu, ali bi sa njima sarađivali, jer ja ne tražim idealne partnere. S njima znači može da se sarađuje. Ja idealne saborci imam u srpskoj desnici. Da. Ali sam svestan da mi još uvek ne možemo sami da postignemo svoje ciljeve. A nisam zanesenjak da kažem ne želim ni sa kim da pričam. Želim da pričam i sa DSS-om, iako o DSS-u imam svašta da kažem. Pa oni su, Koštunica je potpisao to oslobađanje šiptarskih terorista. Najviše Srba je završilo u Hag upravo za vreme DSS-a i Vojislava Koštunice. Ja Miloša, njihovog predsednika, znam sa fakulteta, drugovi smo studentski. Da, Miloš deluje patriotski onako u nastupima. Imali smo dosta zajedničkih nastupa, emisija, on dosta deluje patriotski, zato i kažem, mogu da mu pružim ruku. Dosta je bilo sa Radulovićem, on isto počeo da pa, govori. Malo mi je nejasno, jer ima video snimak da on kaže nedvosmisleno, genocid u Srebrenici, zalaže se za abortuse, zalaže se za nezavisno Kosovo. On je samo svoju listu nazvao suverenisti. Ne znam šta je suvereno u politici lažnog genocida, lažne nezavisnosti i abortusa. Ali, dobro, kažem, pitamo, samo upoređujemo. Ja želim najširi front. Dobro. Da bismo ušli. Jer onog trenutka kad jednom uđemo, niko nas više neće moći izbaciti iz institucije, jer će narod tada prepoznati i stati iza nas. Ja apsolutno nemam sumnju u to. Meni je i kampanja na Novom Beogradu, odakle gde sam rođen i odrasto bila, rasli smo, zajedno smo, znamo se, rasli smo zajedno. To je pisalo na ovom najvećem bilbordu, jer svako ko ima prilike da nas vidi, upozna, on ne menja više mišljenje o nama. Suština je da ljudi imaju krivu sliku zbog medija liberalnih koji nameću da prosto da, kao jedno iskrivljeno ogledalo, tako je sa tim stvarima izvučenim iz konteksta, ali iskrivljeno, izvitoperena, jedna devijantna slika. Ima izreka, kaže, nije bitna istina, nego bitne percepcije, to se govori u Hollywoodu. Kako pa, nažalost, stvari neke stvari vidimo. To je taj njihov demonski um, da, koji nije bitna istina, bitna je percepcija. Jer ti ako uzmeš nešto belo, najčistije, najčestitije... A ga staviš pod suncem žuto kao... Ma ne, da samo staviš crne naočare. Da, da. Jer da, oni nisu da nas pocrneli, oni su pocrneli prizmu kroz koju narod gleda. Da. Oni su im stavili jedne liberalne, jedne ružičaste naočare, duginih boja, i onda svako ko je Srbin, domaćin, tradicionalista, je automatski isključen za baš po diktatu tih evropskih sila. Ali mi ćemo unesti takve revolucije u politički život Srbije da će to biti nezaustavljivo. Kao bujica koja krene. Samo treba da uđemo. Veruj mi, jedan naš predstavnik je završio već priču. Da li je onda u stvari pametno ovo što je uradio Aleksandar Šapić, što je na kraju, da kažemo, tehnički ušao u institucije
Pa dobro, ali ja ne znam da li on taj kao što znam za sebe, da sam ja taj. Da. Jer Aleksandar Šapić, ja o njemu imam visoko mišljenje, on je predsjednik opštine gde ja živim, ali on je došao iz redova Demokratske stranke, otreznio se, to tako mogu da kažem, raskinuo. Pa vidio je šta se dešava na terenu, očigledno. I pokazao se na terenu jako dobar i sad je ušao u SNS kao treća stranka, on je bio SNS, SPS, pa on. Ja taj potez mogu spasa, u potpunosti, da. Tako da. Je da razumem. Srpski patriotski savez. Da, da, da. Mogu u potpunosti, ja razumem i... On je i sam rekao da je dobio više sad resursa, da može više kako da... Kako ne? Ali on sprovodi konkretne stvari. Njega ljudi na Novom Beogradu vole. Znači, pogledaj samo ovako. Meni sestra isto živi na Novom Beogradu, kaže, oduševljena i dok nije bio tu, kako je radila opština. On je uzo, čini mi se, 34%, SNS je uzo 34%, zarez nešta, 2-3. Dobro. Znači, zajedno su onda sada... To je nekih 70. Da, na novom, je, na Novom Beogradu. Da. Da, da, da. A ko je to ludilo? Da, da, da. Znači, da, da. Ko je to ludilo? Shvataš? Da, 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 da. O čemu mi dalje pričamo? Nema šta. Da, da. S tim što je on, da kažemo, i poprilično ostvaren sportista, ne znam zašto ga ljudi toliko napadaju kao da je on samo tu zbog, ne znam, nekog, neke promocije, kad je već možda i bio jedan od najtrofejnijih vaterpolista ikada. Ali dobro, imamo želju da ugostimo dobro, Aleksandra Šabića. Hoću da vas pitam, bili ste... Ja verujem da ste želje ostvariti i treba zvati što raznovrsnije i vlast, i opoziciju, i ljude koji se ne boje direktno politikom, ali utiču na društvene... Da. Vrednosti. I hoćemo, ali videli smo da ste nedavno bili u Rusiji, u Italiji, da li sarađujete sa nekim organizacijama, da kažemo, van Srbije, koje eto mogu da budu, da kažemo, strani faktor koji može da utiče ovde, da vam pomaže, da vam daje neke resurse ili da se povezujete informativno? Pa teško, jer taj strani faktor koji ovde utiče je... Kako je stanje desnog bloka generalno u Evropi? Srpski... Mi trenutno imamo zlatno doba naspram Evrope. Stvarno. Bukvalno, ne karikiram Aleksandra Vučića, on govori o zlatnom dobu naših građana, koje, ja ne znam da li građani vide ili ne vide, svakako je bolje nego kako je bilo za vreme žutih, ali je zlatno doba u punom kapacitetu po pitanju nacionalnih sloboda. Znači, stvari koje se događaju u Francuskoj, Italiji, Nemačkoj, Grčkoj, Slovačkoj, po pitanju nacionalista, neodrživ život, neodrživo političko funkcionisanje. Da. Mi vidimo da levica je baš dominantna i u Americi sad postala kako je Trump otišao. Mislim da je i desnica dominantna u Americi, ali po pitanju Evropske unije, Britanija i kontinentalni deo ovaj koji je ostao u Uniji, pošto je Britanija izašla, da. Diktatura proletarijata. Znači, najdevijantnija politika je mainstream, i svako ko osudi gej parada automatski zatvor, svako ko pozove na jačanje duha i kulture te stare, hrišćanske Evrope, zatvor. Imamo situaciju Zlatne zore u Grčkoj, svi su pohapšeni. Situaciju Kotlebe u Slovačkoj, koji izvršio donaciju 1488 dolara nekoj porodici socijalno ugroženoj, uhapšene zbog simbolike broja 1488. Imamo inače predsednik nacionalističke stranke Slovačke, koja prelazi i cenzus i učestvuje na lokalu i u vlastima negde. Imamo situaciju mojih domaćina iz Forca Nove. Ja sam bio u Italiji na tom samitu u Rimu, gde su bili nacionalisti iz 15 evropskih država koji su mi pričali, tu smo razmenjivali to iskustvo. Tako je. I kad su svi izneli svoje priče, kako je pod Macronom u Francuskoj, kako je falangistima u Španiji, kako je svima njima, to je neverovatno. Vi niste hteli da se žalite. Ne, ja sam im rekao, ljudi, kod nas dođite sve kod moguće. Nas. Da, dođite kod nas, bukvalno. Da pripojimo Italiju. Imamo, ne, dođite kod nas da delujete, da Srbija može bude sigurna kuća za sve nacionaliste, jer mi nemamo tog progona. Pa jeste zanimljivo da Srbija kroz istoriju imala strance na političkom vrhu, da kažemo. Imali smo Jevreje, Mađare. Dobro, oni su svi bili autohtoni stanovnici Srbije, da. Dugogodišnji, više stotinama godina, ali su i bili srpski nacionalisti. Da, da, da. Bez obzira na etničku pripadnost. I Zoltan Dani, koji je oborio 117, ili Tibor Cerna, koji je postradao na Košarama kao srpski, noseći, kao srpski ratnik, noseći uniformu naše srpske vojske,
koja se tad formalno zvala Vojska Jugoslavije, ali koja je bila srpskija vojska nego kasnije Tadićeva vojska Srbije, je etnički Mađar. Znači, nije bitno šta je ko etnički, već šta nosi u srcu. Etnički su Nataša Kandić i Čedomir Jovanović svakako Srbi. U stvari, možemo reći da je Srbin karakterna, duhovna, da, duhovna kategorija. Spominjali ste da ljudi treba da idu, na primjer, u Albaniju, zato što postoje albanski korpus koji se branio Srbiju tokom Prvog svjetskog rata i tako dalje. Znači, to je ono što bi rekao Marko Miljanov. Topani. Primjeri čojstva i junaštva u njegovoj knjizi. Znači, brat je Mio, koje vere bio, samo da je... A on je Kuč, Kuči su upravo delom nastali ko srpsko-arbanaško pleme, ali ono na što želim da se vratim je da ljudi stvarno budu svesni stepena političkih sloboda u našoj zemlji. Svi ljudi su tamo progonjeni, osim Mađara. Mađari isto imaju pod Viktorom Orbanom jednu renesansu. Ne protekciju, ne. Renesansu. Ne treba tebe niko štiti, mi smo valjda dominantni, mi smo jači. Da, da. Nego poenta je kada se sistem uzme u progon. Srpski nacionalista, kao svaki nacionalista, je čovek fizičke snage i duhovne čistote i radnih obaveza, radne etike. Liberal je onaj koji je fizički retardiran, ometen i ne znam, sav zatrovan, puno pijata i ne znam kojih svih stvari. Dobro, da ih baš ne vređamo, ali hoćemo ja da kažemo njima, da kod njih je sve dozvoljeno. Ne, oni su slabi. Oni, zato su i slabi, sataš, zbog te da je svoje to što sve može, ne valja. Slobode. Da. Ali kada gomila tih slabih dođe na pozicije moći, onda koriste sistem da uguši fizički zdrave, jake desničare. Znači, jer kad ti dođe policijska struktura da te uhapsi, gde su profesionalci koji izvršavaju naređenja, da, nema veze da li si ti domaćin, da, koji diže 150 iz bendža i ne znam, kosi po ceo dan, ima petoro dece, oni, brate, tebe uhapse, jer si ti na internetu napisao da u Srebrenici nije bilo genocida. Da, razumijem o čemu govorite. Osjetio sam neke, kad god neki stav nije u skladu sa nekom, da kažemo, nekim ali toga kod mainstream nas mišljenjem nema. Odmah. Kod nas nema više državnog progona od 2012. Nema. Znači, čak i ove ljude koji treba da uhapse, ne hapse. Jer, ne znam, Vučić hoće da pokaže drugačije lice nego što je tiranin Boris Tadić, a zato i Boris Tadić ima prefiks tiranin ispred svog imena uvek, kad svaki normalan čovjek govori o njemu, on mora kaže tiranin. Da. Jer je, ali zato smo i mi u našem narodu imali kulturu tiranoubica i Bogu hvala pa je otišao mirno političkim sredstvima, pobedom druge partije 2012. jer da je ostoja, ne znam kako bi se to završilo, ugnjetavanje i hapšenje naroda. Mogu vas samo podsjetiti hapšenje Tatona za lažno ubistvo. Taton osudiš 14 ljudi da su izvršili ubistvo, što je pravno nemoguća kategorija. 14 ljudi učestvovanju u tuči. To je, da podsjetimo mlađe možda koji slušaju, to je bio navijač, ali tako, koji... Francuski, tako, je skočio sam u rupu i može da se osude ljudi za učestvovanje u tuči, a jedan da ga je ubio. Ne, oni su 14 ljudi osudili za ubistvo, ukupno 240 njega je navodno neko godine. Gurno, mislim, nemoguće i da ga gurno, da, 14 ljudi. 200, ne može 14, pa kako, svi da ga dotakne me, sveti čoveč. Da, ali to je ono kolektivna krivica, blagova. Ali pravno je nemoguće, to je silovanje pravde, što se tada desilo. I pa pravo. Mi vidimo i da su u Hagu nas osudili za neku kolektivnu komandu. Pa i to je silovanje pravde prava. A u isto vreme, sudija Majić, Ćelavi ovaj Quasimodo, koji je danas perjanica liberalnih uz Mariniku Tepić, najveći drug tih naših građanskih borkinja, kako one sebe vole da samo zovu, što je silovanje našeg jezika, su suštinski borac, nije bitno kog si roda, muškog ili ženskog, ti si borac, ali građanskih borkinja za ljudska prava, sudija Majić na Twitter elita, je pustio Gnjilansku grupu, koja je njih 18 je bilo osuđeno na 101 godinu zatvora, znači, s jedne strane, a pobili su na 60
različitih pripadnika BIA, to je tada se to zvala državna bezbednost, MUPA Srbije, Vojske Jugoslavije, znači šiptarski krvoloci koji pušteni su ona braća iz Niša. Mazreku. Mazreku, da. Ali ne, ovi su pušteni sad za vreme, znači u isto vreme kada Boris Tadić osuđuje 14 mladića za ubistvo jednog Francuza na 240 godina. Oni oslobađaju sa 101 godinom, puštaju iz zatvora 18 šiptarskih terorista. A nisu li oni tu više možda bili uslovljeni nego što su to njihova želja? Pa dobro. Mi vidimo čak na primjer da premijer Đinđić, koji je nažalost preminuo, koji od posledice... Mi vidimo da je on u nekim poslednjim intervjuima počeo da uviđa... Da srbuje. Pa da uviđa da to popuštanje ne ide, nema kraja. Jeste, i svima savjetujem da pogledaju njegov intervju koji je dao za Dveri u Banja Luci. Ali ima da se nađe negde na YouTube. Internetu, da, dobro. Na YouTube-u. Kosovo, Srbija, Republika Srpska, apsolutno politika srpske desnice. I da bi onda šetnja za Zorana koju predvodi i Zoran Živković ko Nova stranka i Čedomir Jovanović ko Liberalno-demokratska partija i Boris Tadić ko, kako sad zovu, Socijaldemokratska stranka i Đilas ko pokret ovih slobodnih građana Srbije i ne znam ko je još ostao u demokratskoj stranci, pošto ovo sve derivati demokratske stranke, Lutovac ili ko im je sad predsednik, ove što siluje Lutovac. Devojčice i Lutovac, oni se svađaju, ovaj glumac. Znači, ne mislim na Sergeja, nego ovaj, kako se zove drugi... Nije ni bitno. Dobro, ne, meni je stao mozak. Lečić. A, Lečić. Pa dobro, svi su. Ta demokratska stranka u zadnjih 10 godina imala 57 svojih frakcija, koja je svaka postala neka mini stranka i svako od njih ima svoju kolonu za Zorana. Ali niko od da, njih svi se pozivaju na Zorana, to je čudno. Niko od njih ne sledi Zoranovu politiku koju je Zoran imao pred smrt. Da. I da li ga je onda ubio Legija ili ga je ubio taj zemunski klan, ili ga je ubio strani faktor koji je želeo da spreči. Njegov telohranitelj kaže da je strani faktor i da to nema veze. Njegov telohranitelj je sad ušao u politiku, Burgija sa Fontane, odakle sam i ja na Novom Beogradu, iz istog kraja, Milan Verurović, je, vidim, predsednik, podpredsednik pokreta Crno na belo. Pa se nadam da će kroz ta političko delovanje koje predvodi ovaj profesor Vladimir Vuletić i on moći da kaže istinu o Zoranu, jer on je bio šef obezbeđenja Zoranu i kad je Zoran bio opozicioni lider, kad mu je pretila cela Slobina Vrhuška i to, i onda kad postaje zvanično premijer nakon puča, državnog udara, Zoran ga bira, ostani Verurović uz mene, jer ne verujem institucijama i on govori stalno treći metak, ali Boris Tadić, Zoran Živković i ostali, Dragan Đilas, verovatno su upućeniji nego čovek koji je stajao pored Zorana, jer oni tad nisu mogli da dođu do Zorana. Zorano je tad bio šef kabineta, što je vrlo zanimljivo, Goran Vesić. Da, zanimljivo je da se dosta demokrata u stvari razočaralo celom tom politikom nakon 2000-ih i da zato su možda i tako i nestali na jedan, da kažem, utopili se na neki politički način, ali... Da, ali je licimerno što oni svoje liberaško, antisrpsko delovanje vezuju za Zorana, koji je umro kao maltene srpski nacionalist. I sa nekom njegovom politikom s početka. Koji je uveo veronauku u naše škole, koji je započeo obnovu hrama Svetog Save, koji je sad završen, a bila je jedna duga pauza u toj obnovi. Znači, sve te prosrpske i prohrišćanske elemente on tu oživeo, koji je peko vola na Palama sa Radovanom Karadžićem, da bi onda Boris Tadić tog Radovana Karadžića istog uhapsio 2008. U julu i isporučio antisrpskom kazamatu u Hagu. I mislim da uopšte svo to njihovo leleukanje, jarloukanje o tim presudama koje su sramne i koje ni na koji način za nas nisu obavezujuće, jer to su za nas junaci. Da, dobro, pričat ćemo možda i malo o Haškom sudu, ali svakako... Znači, poenta je Srbija ima slobodu političkog delovanja kako niko to, u Evropi to, nema. To, hoću da se, znači, Evropi nema. Da, da. Svuda čak su, i u Rusiji. Ma, Rusija za sebe ima. U Rusiji, u Rusiji postoji... Da. Pošto bili ste u Rusiji zbog toga bio vas... Bio sam u Rusiji, to je posebna tema. Rusija je ono... Imali smo Daniela... Evo ovako mogu reći. Evropa je jedno mračno mesto, mi smo trenutno u tunelu gde se vidi izlaz ta svetlost i na nas dopire,
A Rusija je svetlost. Znači, u Rusiji postoje pune slobode političke i apsolutno državni sistem koji je u interesu ruskih građana, koji brani porodicu. Putin je sad uveo u ustav da se spominje i Bog. Znači, ne, ruska porodica je na pijedestalu, ruski ratnici su na pijedestalu, čitavo društvo se klanja herojima Ruske Federacije i Rusija je pokazala na prvom mestu u Siriji da je ponovo globalni igrač, a zatim i u Ukrajini, i pokazuje sve više da nije to jedna Jeljcinova slomljena slaba zemlja ko što je bila, da. Da. A, sila, vidimo, nego da, mi smo da imali, postaje mi smo imali Daniela pak. Simića, koji je jedan od najprodavanijih književnika u Republici Srpskoj, koji kaže da i u Belorusiji, gde je Lukašenko, da je isto izuzetno sređena zemlja. Da, nisam tako bio u Belorusiji. Da nije, da je tamo patriotski blok i su to izuzetno ali jak. Ali sam čuo od prijatelja iz redova Delija, zvezdenih navijača, koji su išli tamo kada je igrala Crvena zvezda u Minsku, da su svi listom oduševljeni. Kako je sređeno čisto. Da, ma sve, perfektno. I iako se odnosi on u medijima percipira kao najgori diktator. Ja mislim tako, da je Aleksandar Lukašenko čak uspešniji vladar od Vladimira Putina, po mom mišljenju. Eto, o Vladimiru Putinu imam najviše moguće mišljenje, a ako je moguće da imaš i malo više od najvećeg mogućeg, to on je čovjek poljoprivrednik, ja mislim. To mišljenje jeste, to mišljenje zauzima narodski, što bi Lukašenko, koji je definitivno primer, on je globalni igrač, a vlada je jednom malom, mislim, teritorijalno malom i ne mnogo narodnom, ne mnogo ljudskom državom. Pa on je, slušali su, presluškivali su nemačku obaveštajnu službu BND i on je sačuvao državna bezbednost se u Belorusiji, ne zove kao u Rusiji FSB, Federalna služba bezbednosti, nego su sačuvali stari naziv iz sovjetskog perioda KGB, znači tamo se DB i dalje zove KGB. KGB je slušao BND, čuo je u tim presretnutim razgovorima da jedan opozicioni lider, koji inače je iz neonacističkih struktura, jer tamo liberalna opozicija su neonacisti, inače za kojih stoji Evropska unija i sve to, će preleteti jednim delom vazdušnog prostora Belorusije. Oni su digli svoje suhoje, prizemljili taj avion. I kao da je to problem na svojoj zemlji da ti prizemljiš. Mislim, pa, na svom vazdušnom prostoru. Ko je to ikad uradio? Pa nama špijuni ovde vršljaju gde god, pa ih ne hapsimo. Da. Ja mislim da je on bukvalno velikan i zato, eto, su pokušali ga srušiti onim protestima, nisu uspeli. Zaista, Lukašenko je ozbiljna politička figura. Ja moram da vam iznesem činjenice. To je zemlja koja je najviše stradala u Drugom svetskom ratu. Od 284 naseljenih mesta, 230 je bilo srušeno skroz. 25% stanovništva je bilo sistematski ubijeno. Mi smo to imali slično, 24% je kod nas ubijeno u Prvom svetskom ratu, ali zbog albanske Golgote, zbog prelaska na krv i ceo taj proboj Solunskog fronta i sve to, ovde je drugačije bilo, ovde oni nigde nisu bežali, tu su ih na licu mesta ubijali, jer mi smo mnogo izgubili tifus, kolera, dve trećine srpskog stanovništa tad isto otišlo. Pa, ostali su ženi, deca, da kažemo starci. 55% ukupno muškoj populacije. Da. Ali ovde je bez Golgote albanske te sistematski ubijali od 248 naseljenih mjesta, 230 da je sravljeno sa zemljom. Da. To je zaista neverovatno. I da narod se koji je toliko zemlja stradao da se izgradi. Oni su tek 2006. došli na broj stanovnika kao pre Drugog svjetskog rata. Da. Dok mi vidimo da Ukrajina s druge strane koja je prišla tom nekom I onda opozicija, njemu su ti neonacisti koji nose kao neku zastavu, ljudi ovde samo da razumeju, ta zastava bela sa crvenom linijom pa dole opet belo je zastava za vreme Kvislinga tokom nemačke okupacije. No. Znači, uopšte nije beloruska zastava. Slava velikom Lukašenku, apsolutno, to treba ljudi da razumeju, da je zaista veliki lider. Jer ovde se u Srbiji niko ne usuđuje da ga brani. Čak smo imali sramno
donošenje sankcija od strane naše vlade na čelu sa Anom Brnabić, koja razumem da ona ni ne zna ko je Lukašenko, ali da ne mogu da malo istraže pa da vide da nije mesto da se pridružimo tim sankcijama Evropske unije, to ne mogu da razumem. Hvala na objašnjenju. Jer pogotovo jer smo i mi narod koji je pretrpeo sankcije 92. I to da. Sankcije da ne bi pomagali našim sunarodnicima Srbima preko Drine u Republici Srpskoj, tada Srpskoj Bosni i Hercegovini ili ti u danas okupiranoj Republici Srpskoj Krajini, zato smo bili pod sankcijama, a Evropska unija pokušava kazni Belorusiju zbog toga što je samo izvršila suverenu politiku. Znači, oni nisu otišli na Falklandska ostrva da tamo neko hapse, ko što rade Britanci, na primjer. Ili negde drugde. Ili Amerikanci, kako intervenišu. Pa da, ko intervenišu, američki interes nego su na svoji je svuda na svome. Od pustinja, da, Afganistana, dobro, jasno nam je, no, jasno Iraka. Nam je normalno. Ovaj, vrlo vjerojatno bi se možda i kod nas tako nešto slično desilo. Ali, htio bih sad da pređemo na pitanja gledalaca, pošto imamo ovde dosta pitanja, očigledno ćemo morati možda da snimamo još neki dijalog podcast, pošto ide ovo vreme brzo. Želim da kažem da svako eto ko podrži dijalog podcast na Patreonu, može svakog našeg gosta da pita kog najavimo. Pitanja mogu uvek da budu kakva god, da se slažu, ne slažu, samo dok su kulturna. Tako da, ako se slažete, vi samo ovo je pitanje završim, naroda. Znači, odmah ćemo preći, samo završi, znači bio sam, jeste u Rimu na tom samitu desničara, sam bio u Rusiji, što ste spomenuli, obišao 4 grada, za 17 dana, Moskva, Petersburg, bio sam u Novosibirsku, prestonici Sibira i Kronštatu. I tamo sam bio gost njihovih desničara. Kako nezavisnih desničarskih lokalnih političara, tako i najtvrđih desničara u okviru koalicije Jedinstvena Rusija, jer da približim samo našim gledalcima, Jedinstvena Rusija nastala od koalicije Jedinstvena, koja je onda vremenom primila još mnogo partija u sebe, istaknutih pojedinaca, 2000-te do danas, znači 2021. Oni su bukvalno slično kao SNS, politika velikog šatora, catch you all, kako Amerikanci kažu, ili ti Rusi kažu politika velikog šatora, da imaš i ekstremne liberale i ekstremne desničare i sve ovo između, čitavu sredinu, taj dijapazon. E, ja sam se u Rusiji video sa ljudima iz Jedinstvene Rusije koji su ekstremno desno i sa njima imao puno sastanaka, razgovora koji učestvuju tamo na vlasti u lokalu i koji su poslanici, deputati Državne dume. Dobro. Bilo je savršeno iskustvo, puno smo stvari dogovorili, bratimljenje nekih gradova Ruske federacije i ovde gde srpska desnica je prešla cenzus, tako da o tome možemo pričati mnogo više drugom prilikom, ali hoću kažem da je... Pa jesu li stvarno upravo ekstremni? Pa ne, to je ekstremno. Da, da, to je... Naravno, vi koristite, da, da. Nažalost, i ja nisam toliko savršen. To baš zbog toga. Potpadne, ne znam ne, šta vas, znači. Vas, tvrdo, tvrdo, ajde, da, da. Tvrdi, tvrdi rodoljubi. Ne, ne, da kažemo, beskompromisni. Ajde. Beskompromisni, tako je. Primer je, na primjer, u Petersburgu na jednoj konferenciji, jer u svakom od tih gradova sam imao i okrugle stolove i konferencije gde sam pričao, sedeo sa tim političarima ruskim i zajedno smo se oglasili po pitanju laži koje nama ovde spočitavaju, genocid Srebrenica, stradanje srpsko, tada je bio aktuelna ovaj film Dara iz Jasenovca, pa Jasenovca, ali i po njihovim pitanjima oko Donjecke Narodne Republike i uopšte njihovog ruskog stradanja i svih nepravdi koje Zapad čini. I jedan Milonov se zove, on je poslanik u Federalnoj Narodnoj Skupštini, Dumi, je ovako imao poruku, je rekao, Milonov, ima kod mene na Instagramu, ljudi mogu da vide, sad ću naći tebi da makar ti pogledaš, šta imaš da poručiš gledaocima u Srbiji. Dobro, možemo da dodamo u video. I on kaže, i on kaže ovako, Kosovo je Srbija, Ratko Mladić je srpski heroj, na kolena pred Srbe. Znači, eto, kakvu braću imamo. Lepo je da eto, ipak sarađujete i sa nekim, da kažemo, stranim, ali, ajde, da kad smo već kod Rusije, odmah tu pored da svratimo do komšiluka. Evo, pogledaj, molim te, snimak. Da, to je. To, evo, ovo ćemo... Popusti, da čuješ, vidiš. Ovo ćemo da... Ubaciš, dobro. Ovo ćemo da ubacimo, da ne bi sad gubili vreme, ali evo, tu je gospodin. Nije nikakva montaža, ljudi da vide, mi ćemo ovo da ubacimo u montažu i da linkujemo.
Kesovi, Serbija. Da, srpski heroj. Dobro, lepo je da eto, sarađujete. Ima apsolutno razvijena saradnja koja se produbila i koja će se još više razviti. Znači renesansa za patriote. Jeste, u Rusiji. Kako gledate na geopolitičko stanje u svetu? Kao što je bio humanizam i renesansa, sada je nacionalizam i renesansa. Imamo pitanje od Srđana. Kako gledate na geopolitičko stanje u svetu i kako komentarišete sve veći uticaj Kine na svetska dešavanja s obzirom da su oni generalno komunistička zemlja, totalitarna ideologija? To je istina. Oni su... Ili su to deklarativno ili nisu? Ne, istina da su totalitarna zemlja, ali su deklarativno komunistička. Oni su... Zapravo je tamo jedan vid komunističkog nacionalizma razvijen. Nešta slično što je Putin uspeo da pomiri iskopane sekire u građanskom ratu boljševika i Bele garde. Danas je to sve zakopano i napravljeno je. Kina je danas jedinstvena nacija i oni su zaista postala sila koja može da se i na ekonomskom i na vojno-političkom polju suprotstavi Zapadu. Druga su ekonomija sveta posle SAD-a, a udruženi sa Ruskom federacijom i zemljama BRICS-a su prva. Tako da to je zaista jedan svetski igrač koji nama prijatelj. Mi treba gledamo naš srpski nacionalni interes. Da li njima petokraka... To je njihov izbor. Pa i Laos i Vijetnam imaju petokraku, pa su prijateljske zemlje i pomagale su 99. kad je bilo bombardovanje. Baš zato što su protrpele Laos, Kambodža, Vijetnam bombardovanje Amerikanaca, kao što smo mi tada imali, pa su nam bili prijatelji. Znači, mora da razumemo da je njihov izbor njihovih simbola. Da li će oni držati zmaja, petokraku ili šta već, nešto treće, bitno je kako se oni odnose prema nama. A kineska država se prema našoj državi i našem narodu odnosi kao pravi prijatelj. A kako gledate na geopolitičko stanje u svetu, još to, ako možete kratko? Pa geopolitičko stanje u svetu... Da li ide sve više ka toj levici, ali su jači? Ne, mislim da ide sve više ka desnici, da je zato, jer uvek je najtamnije pred zoru, da je zato tako progon u evropskim zemljama zapadne Evrope, njihovih nacionalista, i u Rusiji je pre ovog, kako smo rekli, nacionalizam i renesansa, bilo vrlo mračan period za vreme Jeljcina, koji je tenkovima pucao na Skupštinu Narodnu Ruske Federacije, u kojoj su tada bili predstavnici nacionalističkih stranaka i ruski generali koji su bili nacionalisti, koji su pokušavali da izvrše promenu, je bio najveći vid progona, najveći vid totalitarizma i onda s Putinom je svanulo sunce. Tako da period na globalnom nivou se može nazvati upravo kao pred svanuće, jer mislim da je sad stigao mrak u Ameriku. Da je sa Bajdenom stigao mrak. Sa Bajdenom ne može gore. Da, i uveren sam u pobedu nacionalističkih struktura. Znači, Putin, Trump je bio primer kako treba da izgleda i njegov čuveni govor u Ujedinjenim nacijama kada je rekao: globalisti, vaše vreme je prošlo, sada stiže vreme nacionalizma, patriota. Onda su ga sa fraudom, ovom velikom krađom, nedvosmislenom krađom izbora srušili i sve stvari koje rade u Americi, jer pomno pratim njihovu unutrašnju politiku, su zaista 2024. Mislite da Trump može da se vrati? Najveću. Ali on se čak razočarao u njegov republikanski blok koji ga je negde izdao, potkupili su. Tako da on je odlučio čak negde da napravi bukvalno treću stranku koja bi trebala se zove. Demokrate nikada nisu bile protiv svojih kandidata, republikanci jesu. Od početka kad je Trump ušao u igru, on je imao otpor unutar svoje stranke. Tako je. Onda i kad je pobedio, kad je vladao, on je imao opet ove koji su prešli, kao da je van establishmenta, jer ta politika republikanaca, magarca i slona, republikanaca i demokrata, se sve smenjuju, da se dogovaraju, ruka ruku mije, e on je tu upao sa strane
i deo republikanaca je stajao jasno uz njega, ali dobar deo se ponašao gore nego demokrate, a jedan deo se ponašao kao da... da videli ste kako su mu ugasili Twitter, YouTube, Facebook. Kad je bio predsednik, kad je znači imao, da, mogo je da lansira nuklearne bombe, oni su bili jači od njega. Dobro, on upravo je... presedan jedan, pa ne, on ništa strašno tu nije napisao. Ali ako njemu ugase Twitter nalog, pa što to, da očekujem? Evo, meni o tome baš i pričamo. Mnogo puta gasili i Instagram, i Twitter, i Facebook, trenutno zato i nemam Facebook, imam moje druge dve mreže, ali pravio sam po 1000 puta, i to ni zbog čega, zbog Ratka Mladića, negiranja genocida u Srebrenici, negiranje lažne kosovske nezavisnosti ili odbrane porodičnih vrednosti. Znači, nikada nikog nisam uvredio ili nešto ružno napisao, ali sam dobio i zabrane i ban. Ali nema tu nikakvog specijalnog negiranja kada je ovo nezavisna komisija pod Gideonom Grajfom iznala na 1000 izraelskim stručnjakom. Koji je ekspert za holokaust i za sva ta stradanja, genocid posebno, je rekao da tu se ništa nije desilo. Tako je, to želim nisu pitam, to, nisam... To nisu nikakvi srpski patrioti, da, nešto negirali. Da, rekao je nema, ne postoji. Kaže, ako i jedan narod zna šta je genocid, šta je stradanje, to znamo mi Jevreji. Čak i Norvežani su snimili film Srebrenica, Izdani grad. Holandski korpus je govorio da tu nije bilo. Svi prvi izveštaji su... U svakom slučaju moći ćemo možda i se dotaknemo to. Ali Hollywood... Percepcija. Nije bitna istina, bitna je percepcija. Imamo jedno jako zanimljivo pitanje, mislim da ovo nije... Tako da verujem da stiže, geopolitički stiže da. Desnica. Trump se vraća u Americi, desnica je budućnost Evrope, srpska desnica je budućnost Srbije, a Rusija je već stigla. Pošto ona je na istoku, sunce uvek se prvo rađa na istoku i onda dok se podigne na zenit da obasja ostatak planete, tako da oni sada imaju tamo svoje sunce, mi ga sviđa naziremo, mi se optimizam. Mi ga naziremo, a daleki zapad je u dubokom mraku, ali će i kod njih doći svetlost. Vas dosta, da kažemo, poistoveću da ste bliski sa predsednikom. Zato što se poznajemo... Da li se poznajete ličnost? 16 godina. Dobro. Sad imamo jedno pitanje. Imamo jedno pitanje koje kaže, da li možete nam kažete kakav je predsednik lično, kakav je on van kamera? Da li je on možda malo konzervativniji nego što se predstavlja, pošto dosta ljudi misli da on... Ovako... Normalan, dobar jedan čovek po mom ličnom iskustvu i utisku... Sasvim suprotno. Da li mislite da je on stvarno za proevropske vrednosti? Pa ja čovjeku mora verujem na reč, ali znam da ovako, je on dobar otac i srpski domaćin i mi se dugo poznajemo upravo iz perioda kada je njegova politika bila nacionalistička, kada je bio generalni sekretar Srpske radikalne stranke, tad smo se upoznali, tako da upravo na projektu Vidovdanskog marša, gde smo peške išli od Beograda do Gazimestana da se stigne na Vidovdan, 365 km, 14 dana smo pešačili, svaki metar je pređen stopom, korakom, znači ne motornim sredstvima. To je 5 godina sam ja predvodio taj poduhvat, podvig Vidovdanski marš, i on je bio jedan od ljudi koji nam je to dosta logistički olakšao i pomogao u vidu nabavke vode, vojnih vreća za spavanje. Kasnije je i bio ovaj projekat gde smo preimenovali bulevar Zorana Đinđića u bulevar Ratka Mladića. Mi smo pohapšeni od strane demokratske vlasti, G17, Ivana, kako se sad zove, ne mogu setim, što je bila potpredsednik vlade, tada je rekla da je test, da li će, pošto DSS nije bio baš zainteresovan da nas uhapsi, ali G17 je uslovio i DS i to, test da li će vlada opstati, da li ćemo mi biti uhapšeni. I onda uhapšeni su tu 6 mojih saboraca. Ja sam bio malo lukaviji da izbegnem, iako su pokušali mene da uhapse, i onda sam mu ja odneo taj plakat i on je uzlepio na zgradu B92, koja je tada bila bastilja liberalnog trovanja, kontaminacije naše zemlje, i on je na toj zgradi zalepio plakat bulevar Ratka Mladića, simbolično da pokaže da treba da se puste ti ljudi ili da se on uhapsi.
Jer ako su uhapšeni šest momaka samo zato što su lepili plakate, onda treba i on da bude uhapšen. Ne. E, pošto nisu mogli ga uhapse, jer zašto da se uhapsi pred kamerama kad samo zalepiš jednu nalepnicu, onda je on izdejstvovao faktički oslobađanje tih ljudi i dalje smo imali saradnju po pitanju barikada na Kosovu i Metohiji. Znači, mi smo uvek sarađivali oko odbrane našeg naroda dok je njegova politika bila identična mojoj politici. Danas nemamo istu politiku, ali i dalje smo prijatelji. Ja imam prijatelje i u ljudima koji imaju mnogo različitije stavove nego ja. Mislim da je moguće razgovarati. Pitanje je u stvari ljudima. Više to da li, pošto nekim ljudima deluje da predsednik Vučić u stvari poprilično patriotski nastrojen, a da zarad nekih, da kažemo, da on, stranih faktora, on mora ipak ja malo da prilagodi da priču i tako. Ja mislim da je on srpski nacionalista koji se ponaša diplomatski. Jer što smo imali sad za Vidovdan da vidimo munjevit odgovor, vojna vežba, pa to je čist nacionalizam. Njegovo slikanje tamo sa ljudima, ali nisam moja portparol, ja smatram dobro. Politika srpske desnice je mnogo bolja od politike srpske napredne stranke, mi smo im zato suprotstavljeni kao opozicija, ali mi je zadovoljstvo da vidim predsednika koji se slika sa junacima s heroja Košara. Zato sam i potpisao tu peticiju koja postoji. Izašli su za vreme, da kažemo, mandata predsednika Vučića, izašli su svi ovi filmovi koji su okrenuti ka toj nekoj nacionalnoj... On ih pozvao i doveo ih je na vojnu vežbu. Da, I stoji sa junacima koji su bili, branili i ginuli, da ti junaci sada vide koliko je silna naša vojska. I mi ga podržavamo u tom pogledu, naoružavanja ruskim savremenim naoružanjem, migovima, raketnim sistemima, PVO sistemima, to je dobro došlo. To kogod da radi, ti sutra da budeš predsednik, ako budeš to radio, da naoružavaš i modernizuješ naoružanje i militarizuješ jednim delom naše društvo, pa ja ću podržati taj tvoj čin. Ali te neću podržati u tome da ti premijer bude lezbijka. Neću te podržati u nekim drugim stvarima. Dobro, možda je to diplomatski potez, šta sad radimo. A zato srpska desnica ima svoju politiku koju ja 100% podržavam. A ovde mogu da podržim neke konkretne poteze koje stvarno smatram ispravnim, kao što isto tako glasno osudim i neke stvari koje ne smatram ispravnim. Ali smatram da on... kao čovek, barem koliko ga ja poznajem, nije se promenio od onog čovjeka kojeg sam upoznao do danas kad je predsednik. Da, čak kad ste već spomenuli... Da se nije pokondirio ili kako to naš narod kaže. Da. Dobro, to je pitanje ovde jednog gledalaca. Eto kako gledalac. I sam on priznao, kaže, ja se miši, javim iz pristojnosti. Sad. Dobro. Da li možete da prokomentarišete pobedu Mađara u Vranju? Šta se tu tačno desilo? Pa Mađari nisu pobedili u Vranju, ali to je tako nekako ostalo zapaženo. Pobedio je SNS, a drugi po snazi smo bili mi. Mm-hmm. Mi smo uzeli 20% ili ti 9600 glasova i apsolutno smo najveća snaga posle SNS-a u Vranju. Znači imamo duplo više odbornika nego što imaju svi ostali koji su ušli, prešli cenzus. Tamo je 4 stranke su prešli cenzus, SNS, Srpska desnica, SPS i Jedinstvena Srbija. Srpska desnica ima 13 odbornika više nego što Jedinstvena Srbija i SPS imaju zajedno. Mi smo 20% napravili fantastičan rezultat. Prvi put izašli na izbore u Vranju, 20% uzeli dvocifren rezultat, 20%, znači svaki peti čovjek koji izašao na izbore u Vranju je glasao za Srpsku desnicu, ja sam na to jako ponosan. U Vranskoj banji 16,5%, ja sam i na to jako ponosan. Meroši na 11%. Sad, dalje da ne licitiram sa brojevima, suština je da je greška nastala, ako se može nazvati greškom, da smo mi bili broj 4 u Vranju, a broj 4 na lokalu je, dakle, Srpska desnica, a na Republici je broj 4 bila Savez Vojvođanskih Mađara. Mi smo broj 4 bili u mnogim lokalnim samoupravama gde smo se kandidovali i na Novom Beogradu i u Kraljevu i širom Srbije. Izašli smo u 20 lokalnih samouprava, u 12 prešli cenzus, znači broj 4 smo uglavnom bili i radili smo kampanju broj 4, billboard 4, 4, 4, svuda video, audio, reklame s pozivanjem naroda da glasaju broj 4. Ti na dan izbora dobiješ 2 listića, za republičke izbore i za lokalni parlament.
ljudi su neki. 1240 njih je zaokružilo i na Republici broj 4. Ja smatram da se to nije desilo samo u Vranju, nego je Vranje najupečatljivije, jer u Vranju nema Mađara. Ali šta ako smo mi dali 1000 glasova i na Novom Beogradu Mađarima? Samo da li to se dešava upravo samo kao prost lapsus? Pa lapsus, znači, ako smo mi kandidovani samo na lokalu, broj 4, na drugom listiću nas nema. Čovek koji glasa za nas, možda je na Republici zaokružio Levijatan, možda SNS, možda Zavetnike, možda Radikale, ne znam. Možda je bojkotovo da, ovaj on ima pravo listić na to, da. Ubacio samo listić za lokalne izbore, a republički poništio. Ali nije imao koga da zaokruži. A možda je čovek uzeo dva listića i zaokružio 4-4. Jer koliko ljudi je baš 100% upućeno da mi nismo izašli na republičke izbore, nego smo izašli samo na lokalne izbore. Malo, da, i sad ti trebaš da gledaš, aha, našao sam ovde, piše Srpska desnica 4, a čekaj da vidim na ovom drugom listiću. Ljudi promaše upis svog deteta u školu, pa ga upišu u drugu. Ali dobro, razumem, da, da. Znači, i šta je pojenta? Od 9600 ljudi koji su u Vranju zaokružili Srpsku desnicu na lokalu, na lokalnom listu nije bilo kandidovanih Mađara. Mislim, to je idiotizam što su liberali pričali. Otkud Mađari u lokalnom parlamentu? Da, to je, niko to je. Nije u lokalnom parlamentu Vranja glaso Mađara. Ti ne može glasaš neko ko se nije kandidovao. Da, da, to je i meni bilo čudno kako da Mađari... Nego su glasali na Republici. Publič. Ljudi u Vranju, njih 1240, je na Republici glasalo listu Mađara. Zašto? Zato što su bili isti redni broj komitet. Da, da. I šta je tu? Ne, ne, mislim, dobro, eto, tu nije naša, ljudi je zanima, ni greška. Ljudi je zanima direktno svrha da zanima, pitaju. Ali čista je priča. Znači, uopšte, mi smo dali 1240 glasova Mađarima na nacionalnom ne, nivou. Nema tu nikakvog, da kažemo, realnog interesa da sad Mađarsko hoću, to je zajednica Mađara da pobeću u Vranju, valjda bi gledali Vojvodinu, ali dobro. Ali poenta je da oni nisu ni bili kandidovani da, na da, lokalnom da, nivou. Da, razumemo, da, razumemo. Srpska desnica osvojila nekih 35.000 glasova kada uzmemo sve lokalne samouprave gde smo se kandidovali. Tih 35.000 ljudi je glasalo nas na lokalu. Koga su glasali na Republici? Ja stvarno ne znam. Ja stvarno ne znam da li su glasali bilo koju od drugih ponuđenih stranaka. Ili su možda bojkotovali izbore, ili su možda poništili listić. Napisali Srpska desnica na listiću. Iako Srpska desnica nije kandidovana na nacionalnom nivou. Znači, stvar je vrlo jednostavna. A narod ko narod dobije dva listića, zna da treba broj 4, on zaokruži 4. Da je dobio još 4 listića, on bi svuda zaokružio 4. Da, dobro, dobro, razumemo. Imamo pitanje, kaže, pošto se držite srpstva i pravoslavlja, imamo još jedno dva pitanja i to je to. Pošto se držite srpstva i pravoslavlja, zar ne mislite da bi trebalo da srpski političari insistiraju na tome da narod bude moralniji, da se smanji alkohol, da se kurvarstvo i taj blud po pesmama, muzici, serijama umanji, da se držimo eto tog hrišćanskog puta kad već... Ja se slažem, ali... Političari... Jer malo, izvinite, malo, da kažemo, političkih partija govori o tome. Mi pričamo sve ekonomija, mi pare... mi ne možemo da insistiramo, mi moramo pokažemo ličnim primjerom. Da. Mislim, i možemo da kroz zakone uređujemo, da nešto što je, da kažem, kurvorskog sadržaja, program... Mi nemamo srpske škole, na primjer. Nemamo. Nemamo, to je, treba da postoji kao projekat. Imamo, ja sam tu zaista ogorčen kada pogledamo kakav nam je sistem obrazovanja. Danas deca dobiju neke pohvale, cvetiće. Ja kad sam bio prva godina osnovne škole, prvi razred, ja sam imao najjasnije broj 1 i broj 5, a danas do valjda trećeg razreda ti imaš cvetiće i ostale stvari. Drugo, naša nacionalna istorija je zaista osakaćena i ne samo bečko-berlinske laže što se plasiraju, nego totalno je istorija zanemarena u školama i geografija. Mislim da mi treba da mnogo poradimo i upravo Srpska desnica ulaskom u institucije će se baviti da se zakoni donose u skladu sa našim vrednostima koje počivaju na pravoslavnom hrišćanstvu i na patriotizmu i da onda
ne bude ni takav sadržaj, znači ne možemo uticati šta će neka privatna produkcijska kuća da snimi, ali možemo po zakonu napraviti kada će taj sadržaj moći da se emituje. Da. Jer ako ima razvrat, alkoholizam, satanizam, narkomaniju, blud, možete nemoral, da smanjite propagandu. Možeš od 4.15 do 4.24. Da, ne može kad god, da, da, da. Znači, dobro, razumemo. 9 minuta, ako može da stane, onda ne, da daj ga iz 17 epizoda. Poenta da. Je da ja nisam neko ko želi da poziva ljude na nešto što sam prvo ne učini. Zato mislim da je najbolje da kao političari svojim primerom pokazujemo da kakav duh i stil života treba da se vodi. Da li očekujete veću podršku stranke za razliku od prošle izborne godine, s obzirom da ste... Apsolutno. Da li postoje tendencije da izađete... Imamo tendenciju rasta, sve više ljudi se kod nas učlanjuje. I imam malo odmah pod pitanje da li može da se pristupi stranci na Vračaru u Beogradu. Naravno, širom naših odbora, jedan od najaktivnijih odbora nam je baš u Pirotu, odakle sam i ja svojim poreklom. Ja sam Južnjak, tako da nije ni čudno da Niš, Pirot, Vranje su mi najsnažniji odbori. Mislim da i uopšte ne samo to, nego svi gradovi. Kar prvi put smo izašli na izbore u Medveđi, bam, 6,52. Mislim da je to fantastičan rezultat. Znači, to je još pre nego što je spušten bio cenzus. E sad, samo Srbija je zaista velika zemlja, to ko kaže da je mala zemlja, verovatno onaj što nije se pomerio s Terazija, zapravo iz bašte nekog kafića u Terazijama ili na Vračaru. Srbija je poprilično velika kad počneš da obilaziš svako selo, svaki grad, svako mesto, svaku planinu i to je upravo put srpske desnice. Malo nas je korona omela jer smo stali, inače bi možda već imao preko 120 odbora, jer svaki dan, bar 5-6 dana nedeljno sam pre korone obilazio razne krajeve Srbije, razgovarao s našim narodom, upoznavao tamo čestite domaćine koji su onda prihvatali politiku srpske desnice, ne kao nešto nametnuto, već kao nešto da kaže pa mene tako moj ono deda ili otac vaspitavao i pokazivao, a sad je on nečiji otac. I to je prirodno, naša politika je domaćinsko vaspitanje. Znači, ono što učiš u svom domu, ukoliko su ti roditelji zdravi u glavi, to je suštinski politika. Jaka vojska, što više da se okrećemo poljoprivredi, znači, pored namenske industrije, poljoprivreda, preduzetništvo, inovativni smo, IT sektor treba da raste jače. Ne možemo mi samo budemo uslužna snaga da na autoputu ovde stane Turčin, pojede i obavi još šta ima od svojih potreba i da mu mi to pružamo. Nego mi treba da proizvodimo, Bog nam je dao zemlju koja je, ako je Izrael mogao u pustinji da stvori agrarnu silu i kasnije i vojnu silu, onda možemo i mi u Bogom danoj zemlji Srbiji da pojačamo Izraelci pomoć. Kad vide našu zemlju ne mogu da veruju koliko je bogata. Pa da pojačamo sistemski pomoć srpskim seljacima. Radi to država i sada treba još više. Znači, radi država i pomoć ženama, majkama, trudnicama, ali mora još više da se zaštite porodilje, da imamo, da je to na pjedestalu srpski ratnik, srpska majka, srpski seljak i srpski đak koji će učiti pravu istoriju i stvarno praktične stvari koje mu trebaju, a ne danas što deca uče. Ne znam kad si ti zadnji put upotrebio u životu sinus i kosinus. Nikad. Pa da, učimo mnogo lošeg, treba da se potpuno reforma uradi, slažemo se, ali kad ste rekli evo sad Bogom danu zemlju, mi eto imamo čak i u toj nekoj Facebook grupi Srpske patriote, tu se pojavljuje Teokratski pokret koji je predsednik dr. Miroljub Petrović, koji je, da kažemo, sarađivao sa vama. Da li postoji, kako je vaše mišljenje uopšte o teokratiji? I... Ja nisam spomenuo Teokratski pokret, ne, jer on nije u glasovima zapažen, on je vrlo zapažen na tim anketama, ali nisam spomenuo jer ja s Miroljubom Petrovićem da govorim u jednu sekundu. Mi ne moramo ni da pričamo, mi se ćuteći razumemo, samo se pogledamo i mi ćemo sve složiti. Tako da želim da pozdravim sve ljude koji su u Teokratskom pokretu i velikog učitelja, profesora Miroljuba Petrovića, koji je moj veliki prijatelj,
koji je uvek na mnogim, gde god je imao vremena da dođe na osnivačkim skupštinama i saborima srpske desnice, govorio. On je a da li mislite da može učitelj da se demokratija zameni teokratijom? Kao u vreme, na primer, Šćepana Malog ili... Pa oni nisu izabrali politički taj sistem, oni su ga sabljom nametnuli ili mačem. Tako da nije nemoguće za vreme dinastije Petrović, Njegoš je... Pošto postoji ona biblijska da svaka vlast je postavljena od Boga, to je govorio apostol Pavle. Ali kakav je narod, taka je vlast. Kad budemo bili takav narod, to će se desiti. Znači, teokratija može da se obnovi ako mi postanemo narod koji hoće Božji zakon. Pa evo, teokratija je danas u Iranu. Dobro, to je neka... Islamska republika Iran kažemo, je imala islamsku revoluciju. Nije baš prava, ali da, razumem. Ali njihova, kako... Homeini, Ajtolah, je verski i politički najveći autoritet. Mislim, kad hoću kažem prava, mislim, po biblijskim principima. Pa nije naša hrišćanska teokratija, ali njihova islamska. A šiti su prijatelji hrišćana, oni su od svih sekcija, vahabizam, suniti, alaviti, od svih njih šiti su nam... Znači, moguće je ako ljudi, kao što je rekao i Nikolaj Velimirović, kakav narod, takva vlast. Jeste, kakav narod, takva vlast. Ako narod bude radio na tom duhovnom aspektu da bude bolji, moguće. Narod, kad je bio, kakav je bio, nama je Vlado Tadić, ja se tim nisam slago, ja se protiv toga borio, zato sam bio u zatvoru. Ali narod je tad prihvatao to. Da. Ja to što nisam hteo da pratim narodnu volju, ja ne smatram da trebam da idem uz gomilu nikada. A narod voli kad je lep, kad je visok, kad je markantan taj neki vođa. Ja kad sam bio ustanik i borio se. Jel mi treba više da gledamo u političare ili šta radi? Ja sam žrtva režima Aleksandra Vučića jer sam se ugojio u zadnjih 6 godina. Inače sam izgledao bolje nego bilo koje MMA borac. Mm-hmm. Imamo ih slika. Pa možda je to zbog dobrog života ili... Pa možda samo i zbog... Renesansi i nacionalizma. što se metabolizam usporio. Dobro, dobro. Znači mora i fizička aktivnost. Stari se. Još je Dragoš Kalejić govorio da mora fizička aktivnost, ali ja imam fizičku aktivnost i treniram aktivno i dalje i vežbe snage i boks i kickboks i volim, to sam ceo život trenirao borilačke sportove. Mislim, kako bi inače 5 godina za redom marširao od Beograda do Kosova. Da vi ste i na Bugojavljinskom onom plivanju stalno tu pod svim tim. 7 godina za redom sam plivao, a sad što imam stomak, ja se svog stomaka ne stidim. Postali ste i otac, je tako? Nisam, ali žena trudna, tako da. Eto. Da. Bog, da blagoslovi porodicu i sve najbolje. Želim i vama, pošto znam da ste vi otac vašoj porodici. Hvala. Bog da blagoslovi. Jako mi je brzo prošao ovaj dijalog. Želim da stavim tačku ovde. Hvala vam puno što ste došli. Hvala vama na pozivu. Pa nadam se da neće drugi političari, eto, da kažemo i javno, da zamere što imamo različite ljude, mi stvarno želimo da dovodimo različite ljudi i da probamo malo da suočimo sve te stvari. Nek svi budu dobrodošli. Ali da sve bude da bude sve na korist, da kažemo, zajednice i dobrobiti svih ljudi. Hvala vam još jednom, želim vam puno sreće u daljem radu i na izborima i nadamo se da ćemo da vas vidimo na još nekom boljem trenutku. Eto. Hvala, odazvaću se. Živela Srbija.